Nije otišao gost. Da, jedva, ljudi moji, mi smo ga jedva zadržali jer kad smo čitali ovaj poslednji naslov, čovek se okrene ovako ruku jer smo mi običali da ćemo da budemo normalne, da nećemo da potenciramo neke njemu neprijatne teme. Maja sinoć nije dobila tortu od Janjuša. Da. Ali je zato danas dobila, što bi se reklo, gala rođendan. Da. Ja kad sam videla onu tortu, one poklone. Da. Ja kažem, dajte mi jedno parče da probam. Ne, ja sam bila u fazonu kao, Bože, vidiš što je Maja sve dobila, ma blago njoj ko je ovo poslao i naravno ko bi to Maji poslao drugi nego njen tata, tako da sa nama večeras gost Taki. Taki, izvolite. Dobro veče. Ćao. Se dobro. Dobro veče, dame. Kako ste, Taki? Izvolite. Hvala lepo. Malo smo se šalili, Taki, vi se ne ljutite na nas nikada. Takav je naslov, tako je bilo, kako jeste. Kako ste vi? Super. Kako ste spremili rođendan? Pa potrudio sam se da to ispadne sve kako treba. Pa jesam se videlo, da. Taki, ti se kaže da se ne ljutiš na nas. Na nas se ne ljutiš. Ne. Prvo jedno pitanje onako, što bi se reklo, iz nedra pa u rebra, se tako kaže? Tako. Dobro je. Da li si ljut na Maju? Ne. Nisi. To je takva emisija, to je zapravo humoristička emisija i šta će. To je jedna velika igra. Naravno. Greši ona, ide na svoju štetu, ali šta da radimo? Ja to gledam kao jedno pozorište, šta će. Pomirio sam se sa tim. Da. Da kažem zbog... Izvoli, Ana. Htjela sam da pitam da li se slavilo danas. Nije Maja sa tobom, ali da li si slavio rođendan... Sinoć, jesam, sinoć sam preslavio. Dobro. Jel si imao i neku pratnju? Piše se svašta nešto po novinama, pa evo taman da ti javno kažeš šta se dešava, šta je istina, šta nije istina, da li imaš novu devojku? Ajde ovako, ajde ovako. Taki, svašta se tebi... Polako, pola ima više, nic. Ja ne znam šta bi prije, ja mislim odjedno, pošto... Ništa nam Taki neće reći. Sve će da vam kažem. To sam htjela da čujem, Taki. Taki, stvarno si, da kažem, jedna od najskandaloznijih ličnosti van realitija. Ja sam samohrani tata. Ti si samohrani tata, ali i tekako tata koji nije neki mučeni, ide, plače i tako dalje, nego živiš svoj život. Svakakav i radiš i ljubavni, hvala Bogu, lepo izgledaš, Taki, tome smo svedoci. Ali voliš i mlađe žene. Je li tako? Naravno, lepe dame. Da, i zato ti razumeš s neke strane Maju što ona voli i da izlazi i da se obuče ovako i onako. To i ja kupujem. To i ti kupuješ, da. Da, vidjeli ste danas iz priloženih kupaće kostime što smo uzeli i Dijelan Haljine i Marije Vite, sve smo to mi obezbedili. Meni je tako Jana pokazao kupaće kostime koje vam poslao Maj za rođendan. Da li si namjerno kupio onakve provokativne da bi ovaj odlepio? Da, namjerno. Tako ti kažeš, šarp planinac. Voleo bi da dobijem poziv da je, kažem, ceo dan tako da šet. Oni su navikli Maju da bude vesela, da kad ustane već da igra da po stolima skače tamo. To je Maja Marinković. On nije ona Maja koja plače, što danas vidim kao neka pačnice. Maja je veselog duha. Ja ne znam šta se to desilo sa mojim detetom. Nju narod je prihvatio kao veselu, kao da se zabavlja na tim žurkama tamo. Ti si Ivana bila učesnik zadruge, ti znaš kako je tamo. Da, ja se apsolutno s njom poistovećujem. Zato sam se ja iznenadila, ne znam da li je tebe to šokiralo. Ona nešto danas kao plače, njen rođendan, svašta si joj poslao, prijatelji joj svašta poslali. Stvarno čovek da pogleda, da pozavidi. A ona plače i gleda gde je Janju što joj nije čestito rođendan. Katastrofa. Ne znam šta bi ti rekao. Šta bi joj rekao da imaš priliku da gdje vidiš? Pa rekao mi, Majo, nisi ti paćnica, ti si vesela devojka, veselog duha. Digni se, počni da igra svoju igru. Ti si se prošle godine borila protiv cele porodice, protiv cele familije tamo, znamo šta se je dešavalo. Najveće zvede su ispratila, što kaže, na kapi i ovo. A šta je sad? Zbog čega? Koje zone vam se Maja najviše dopala? Je li to bila prva sezona u kojoj je ona učestvovala, to je Zadruga 2? Pa sezona 2 i polovina do nove godine, prošle godine. Sezona 3 je tako. Znači, od kad je krenulo sa Janjušem, od tada nije više svoja, što bi se rekla. Da. Ona od tada nije zvanično Maja Istina. Ona je pre toga imala nadimak Maja Istina. Da, ali ona je prošla i poligraf, znaš da ona ne laže. Ivana, ti si bila učesnik sa Majom. Da, znam, da, zato i priča. Sve ona i u ovom studiju ovdje kod vas isto je lagala, sve zbog njega. Ja se sećam emisije Narod pita kad je ona bila sa Janjušem, da su njih dvoje demantovali da su zajedno, pa ih onda uhvatio paparaco i tako dalje. Da li misliš da će biti isto i ovaj put? Ja se nadam da bi ona trebala staviti tačku na taj odnos. To stvarno ne vode ni njemu ni njoj. To ničemu da...
koga voliš ti njega ne tučeš, ne maltretiraš. I sa njene strane, ne kažem ja ne branim ja Maju da je samo ona cvećka. Znači to je neka toksička ljubav koja pod hitno mora da se prekine. Pogubno i po njega i po nju. Da li vam se nekad javio neko od Janjuševih prijatelja, porodice? Ne, nikada. Drugova? Ne, ne, ti ljudi svaka čast imaju njih, cenim i postoji njegove porodice, želim se najlepše, ali nikad me niko nije kontaktirao. Nema zbog čega što, nisam ja Maja Marinković, sve što... Naravno, naravno. Pitam ovako, nego zanima me isto, poslali ste poklone za Maju, prošli put je bio poklon neki za Janjuša. Pa, dobro. Provukao se jedan stik, jel tako? Da. Da li se ovaj put nešto provuklo? Ne. Nije? A jel taj stik imao neku posebnu poruku za Janjuša? I ako jeste, evo vi nama da otkrijete, oni svakako neće čuti. Ana, mi se znamo i privatno. Aj, pokušavao sam na sve načine da spustim nekako loptu, da vidim to izgleda. Znate da me u jednoj emisiji kod Sanje Marinković su me čak zamolili da ga najavim. Niko nije htio, ne od porodice, ni od prijatelja, ni od kumova. I baš kako da ga najavim, da li da budem grubi, da budem vulgaran. Ne, ja sam ga pristojno i kulturno najavio. Čak i njemu bilo drago, vidim tamo kako je to ispalo. Sve, tako da čovjek... Da mu oprosti, ne, ali posle toliko ružnih reči, pre neki dan ovog nemilog događaja, letele su neke daske Maji po leđima. Ne de Bože, sve je to obezbeđeno, tamo je obezbeđenje, svako radi svoj posao. Ja ne sumnjam u produkciju, tamo imam posla. Ali može nešto da se desi nemilice. Da. Taki, poznata je rečenica Majina, nemoj, to jest Janjuševa, nemoj da me štipaš, nemoj da me štipaš. A evo sad iskreno onako... Ma on sam sebe štipa. E, iskreno, to hoću da te pitam, zato što... Rekla mi, pa Brandon je bio ovdje, kaže, sam sebe štip. E, to mene zanima. Da li onako, mislim, to jeste stvarno situacije, onako nisu lepe, ali da li se iskreno ovako crkneš od smeha i pomisliš, rekla, ma udri ga, Majo, tako mu i treba? Ne. Ne, Taki, ne. Ja nisam za nasilje, ja sam za ljubav. Ja ne volim nasilje. Samo da kažem, za stik je skrenuo malo, nije mi odgovorio konkretno na pitanje. Skrenuo je onako sa pitanje. Ja sam pitala, jel stik ima neku poruku? Da. Taki, onako, mi se znamo, primate, ja sam pokušao spustim loptu i ode na magazinini. Ja ne dobio odgovor. Jel stik ima poruku neku i koju? Ne, pa... Što baš stik? Bio je 1. maj, da. Dobro. To je bio za Vaskrs, tako. Pa se znoji puno. Da. Proleće. Dobro, Ana. Proleće, znoje se ljudi svašta. Imaju neke akcije tamo, pa mora malo da se... A ne, ja sam mislila toplije vreme. Pa da, vjerovatno. I ovdje je toplo kod vas, morat ću ja da skinem. Slobodno, raskomotite. Pored vas lepih dana. Taki, da li si gledao možda ove non-stop na internetu, osnovno smešni klipovi Maša, Meda, pa... Pa pozdravljam ja sve to. To se ljudi ipak i potrudi da to napravi te klipe. Imaju o meni mnogo smešnih klipova tamo, vidim. Kao neki ispari, djeca mi šalju svašta nešto, ali ja to podržavam. Jel pišu Majini fanovi i vama? Celu noć. I šta kažu? Pašova je Taki ili Taki pusti ih da se vole. Evo, danas sam dobio 1000 lepih poruka. Prelepa torta, lepo se organizovali gospodin iz Australije, iz Švedske Maja. Mnogo ima koji ljudi vole Maju. Jel podržavaju njeno ono sa Janjušim ili ne? Njeni fanovi? Pola-pola. Pola-pola, znači ima i ko podržava? Ima ko podržava, da. I šta vam kažu ti ljudi što podržavaju? Pa oni, to je ludačka ljubav neka, to pršti, to se vidi, kaže, da se oni vole. Pa ja kažem, kako voliš nekoga, ne tučeš, ne štipaš ga. I ne kažem samo da je Janjuš kriv. Jasno, obostrana. Obostrana ljubav. Ali to se meni uopšte ne dopada. Ako mene pita, u stvari. Jeste vi znali nekog Majinog dečka na polju? Ne, ja nikad nisam upoznao nijednog Majinog dečka. Beše oni. Pa i ovaj pobjeg u zadrugu, posle onog zlodela što je na polju. Pobjegli su. Taki, ti kažeš da te ljudi, mnogi ljudi pišu jer, eto, gospodine, baš je lepa torta, super ste se potrudili. A da li misliš da postoje neke devojke ili ljudi, muškarci koji, eto, iskorišćavaju veće pohvale Maju da bi došli do tebe? S obzirom da si stvarno i medijski aktuelan i, da kažem, stvarno te svuda ima u novinama. Pa te si s ovom, pa te si zamenio crnku plavušom i to sam pročitala. I to nismo dobili odgovor. Za koji odgovor? I da li si zamenio crnku plavušom? Crnko, plavušo? Da. Ne, plavušo crnkom. Plavušo crnkom? Pa kako sad si me to zbunio, čoveč? Mene zanima je li istina da je ta devojka s kojom ste zamenili prethodno poslala isto Maji nešto? Da li su poslali? Pa ne znam, stigli su neke torte, neki kolači, neki... Od koga? Od koga su? Od radni drugarice sam. Koje drugarice? Pa ne znam, stižu na adresu sad, ja stvarno ne znam ko šta šalje. Kako ne znaš, tako i kome šta pošalješ, aj polako. Koje drugarice?
Pa ne znam, ja to fanovi šalju, ja stvarno ne znam ko je šta šalje. Hoćemo opet iz nedra pa u rebra. Recite, pitajte mi, ja ću vam reći. Mi smo videli kako tebi Nataša Moskva sedi u krilu. A Moskvica? Sedi u krilu? Da. Ima ta slika. Ima slika, Boga mi čakao možda i kod vas na profilu. I šta je tu, prijateljski i tako dalje, nemoj te priče, molim te taki da te slušamo, mi znamo da si ti iskren. Kako je moguće da jedna tako mlada zgodna devojka tebi sedi u krilu? Tu se nešto krije. Pre svega, Nataša Moskva je jedna prelepa dama. Naravno. Ona je bila učesnik zadruge broj 2. Znači, 5 meseci je spavala sa Majom u krevetu. Znači, ovom Nataši Moskvi sve. Mi se družimo privatno. Ona mi je rekla moju tajnu o Maji. Tako da, Nataši sve ne. Ja ništa nemam među nas dvoje. Ali smo mnogo dobri prijatelji. Ovo putem je pozdravljam. Znači, nema ljubavne priče, nikakve. Pa kakve ljubavne priče? Nema. Nešto si mi sumnjio. Ja ti nešto ne verujem. Ne, Nataša je skoro bila u Beogradu pre par dana i slavila je devojka rođena. I ti si naravno došao na rođenu. Pa bio sam pozvan, kako da ne. I ona se sapila i sela ti u krilo. Nije se zapravo. Pa bila je korona, onda ljudi nisu imali toliko bliskosti, onda naravno slikali smo se tako ništa, to nije strašno. A uželjeli ste se bliskosti i onda dođi, sedi ovde Nataša i ona ajde i ajde se slikamo. Pa to ništa nije bilo strašno. Ja bar ne vidim da je to ništa... Dobro, pravu si. Hoćemo mi da krenemo polako sa našim predlozima za večerašnju emisiju. Ja sam za to, ako imamo slučajno nekog gledalca, da prvo njega uključimo pa da mi krenemo na predloge. Samo režija da potvrdi da li imamo nekoga na vezi. Čini mi se da imamo. Pa može da... Dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama? Ivana, ovde Sanja Mišić. Pozdravljam vas, lepotice. Mnogo ste voditeljka odlična. Čestitam Željku što vas je izabrao. Pozdravljam Takija, ima najbolju ćerku na svetu. Sve ovo je gluma. Maja je odličan učesnik. Mnogo je zgodna i lepa, najlepša od svih. Zato joj zavide. A što se tiče onoga klovna, pored nje, da nije nje, on bi bio već izbačen na početku. Zanimljivo. Zanimljivo, da, jer on 3 rečenice ponavlja i stalno se vrti u krug sa 3 rečenice. Vidi se da je neobrazovan, non stop pijan, kockar, prokocko je sve što je zaradio i sad traži žrtvu. Da li možda imate neko pitanje za Takija ili neki savjet? Pa za Takija imam pitanje koliko je uložio u svoju ćerku i da sam oduševljena da je tako lepo, da je tako lepo odnegovao i čestitam od mene neka dobije jedan orden. Pošto sam ja udovica vojnog lica, ja ću mu dati jedan orden za hrabrost. Jel, gospođo, vi pozivate sad to na neko upoznavanje? Ne, ja sam starija od gospodina, ja samo čestitam njemu da ima tako dobru ćerku, najbolju, i Maja praktično drži ovu zadrugu. Hvala. Hvala vam puno na javljanju, evo sada će Taki da vam odgovori. Rekaj, koliko sam uložio? Da. Koliko si uložio u Maju, verovatno gospođa priča... Ja sam ceo život uložio svoju u Maju sad, ne znam, misli Matija... Sigurno misli na financije, to mi je jedini logično što... Pa naravno, ja sam školovao dete od malih nogu, Maja što god je poželila, ona je imala ceo život, ničemu ni osku dao. Maja često ističe to u zadršnji koliko vi... Verovatno gospođa je mislila na estetske operacije ili na tako nešto. Moguće da je ona mislila na garderobu, operacije, eto, verovatno šta, mislim, torbe, cipele, šta može... Generalno, Maja stalno ističe koliko vi njoj kupujete, da ste vi njoj i obezbedili, da vi njoj dajete... A znaš, Ana, već i privatno... Znam i ja, dobro, da. Što god je poželjela, što poželi, evo, danas je ona dala jedan spisak, ona je došla, sasvim duplo je dobila tamo u zatvrsi. Videli smo 5 haljina, šest, od jedne poznate kuće. Da, dizajnerke, da, nema tu šta. I tortu jednu koja je sigurno preskupa i to je. Preskupa. Samo torte su sa 3-0. Jeste sve vi birali? Da, i mama je tu, naravno, i mama mi pomogla ovoga puta. Majina mama, veliki pozdrav za moju bivšu gospođu. Veliki pozdrav i za Majinu mamu. Hoćemo mi sada da polako gledamo prvi... Naravno, samo da pitam, je li Maja sada u redu sa mamom? Da, da. Jer tu su bile razne priče, te ona nije u dobrom odnosu. Jeste, jeste, okej su sada njive. Jer prošle godine nije Majina mama se oglasila na njenom rođendanu, je li tako? Jeste. Jeste? Onda sam ja to nešto zaboravila. Ne, ne, jeste, jeste. Poslala gospođa tortu i prošle godine, jeste. Znači sve kako treba. Pa, ja ne ulazim u njih. Kako ona gleda na ovu situaciju? Ne komentariš. Žena radi u ozbiljnoj firmi, ona to ne kontroliše. Ja ne uzimam gospođa, samo poslala mi zdravo i ništa više.
Dobro, mi smo tako i čuli da ćeš ti nama malo ranije da pobegneš iz emisije. Ja ne znam gde ti ideš, pa verovatno s nekim mladim damama, to sam sigurna. I malo si mi ispričao kad su bile, pre nego što smo počeli ovu emisiju, tako da mi tebe nećemo... Pobeći je i ovo. Tako da opravdano ti je što ćeš da nam pobegneš, a mi smo malo odužile s tobom. Da bismo što više od tebe, ajde da kažem, izvukle, da bismo te istedile kao sunđer, ali red je da pustimo, mi imamo neka tri predloga za koji će gledalci posle da glasaju, pa bih ja da mi to počnemo regularno sa našom emisijom, tako da, Anči, idemo na prvi pregled i gledamo zajedno sa Takijom.